Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, Oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, Oblutak. To sam ja. Djeco, priča! Evo ga, uopće ga nismo izgubili. Dakle, što je Oblutak danas radio? Današnja priča zove se Oblutak je sasvim sam. Mama, mogu li dobiti sok? Hoćeš li se igrati sa mnom, mamice? Imam mnogo posla. 14, 15. Mogu li ti pomoći brojiti? 1, 2, 3, 4. Oblutak, to je veoma teško. Mogu ti pomoći. 16, 20, O, ne. 1, 2. Pogledaj što si učinio. Oblutak, sad bi me stvarno mogao ostaviti na miru. Ne mogu se sad igrati. Zašto ne ideš tati? Možda će se on htjeti igrati. Oblutak je zaista želio da se mama igra s njim. Ali možda bi se tata mogao igrati s njim. No Oblutak nije znao da je tata veoma zaposlen. Tata! O, je li pokvarena? Više nije. Popravio sam je. Izgledaš kao Snjegović, tata. Gledaj, ja sam Snjegović. Gledaj, tata. Oblutak, moram sve počistiti i zaista trebam mir. Zašto ti ne bi otišao baki? Oblutak je bio siguran da će baku zanimati tatine nevolje s perilicom rublja. Dobra moja ružice, zatvori oči, dušo. Mislila sam da nikada neće zaspati. Napokon. Bako, gledaj me. Ja sam Snjegović. Oblutak. Ružica spava. Tata je popravljao perilicu rublja i svi ovi mjehurići su ga prekrili. Bilo ih je posvuda, bako. Oblutak, molim te, budi tiho. Probudit ćeš Ružicu. Oblutak, Ružici, meni zaista je potreban mir. Zašto se ne igraš s Gilbertom? Gilbert, ti ćeš se igrati sa mnom, zar ne? Možda je mama završila s brojenjem. Žao mi je, Oblutak. Sada mi je zaista potreban mir. Hoćeš li se ti igrati sa mnom? Da! Oblutak, siđi dušo, vrijeme je za jelo. Oblutak se toliko zaigrao da nije ni čuo kako ga mama zove. Oblutak! Jesi li dobro? Malo smo se zabrinuli za tebe kad se ne javljaš. Što radiš? Ništa, samo se igram.